Mi smo u sredu potpisali, dakle, ugovor. Potpisan je ugovor između ministra prosvete Branka Ružića i pet gradova i predškolskih ustanova. Među njima i grad Pirot i naša predškolska ustanova. Dakle, potpisan je ugovor kojim se obezbeđuje opremanje vrtića, centara klastera, po jedan vrtić u svih pet predškolskih ustanova će biti centar klastera. I oprema će se nameštajem, mobilnim niskim nameštajem, IKT opremom i didaktikom. Najpre moram da kažem da su praktično sredstva za opremanje obezbeđena u okviru projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje posredstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vlade Republike Srbije, a iz sredstava zajma Svetske banke. Što se tiče centara klastera, dakle, rekla sam u našoj predškolskoj ustanovi, centar klastera će biti vrtić Lane i oprema koju ćemo dobiti zaista spada u savremenu opremu, veoma bogatu opremu ćemo dobiti. Izdvojila bih recimo da ćemo sve radne sobe opremiti laptopovima, dakle projektorima, digitalnim web kamerama, digitalnim fotoaparatima, aparatima za plastificiranje. Na nivou vrtića dobit ćemo multifunkcionalni uređaj, dobit ćemo jedan štampač u boji, dobit ćemo grafoskope i još mnogo toga od IKT opreme. Što se tiče mobilnog nameštaja, tu su različite komode koje su prilagođene i usklađene sa zahtevima novih osnova programa godine uzleta, tako da sve bude dostupno deci, na taj način su rađene, da deca mogu da koriste slobodno po izboru sve materijale u skladu sa onom temom koju radi i sa njihovim interesovanjima, a također da mogu da odlažu i svoje produkte i da su oni uvek tu blizu njima. Također, bit će tu mnogo ogledala, dobit ćemo reflektujuće folije, zatim dobit ćemo i opremu za spoljašnji prostor, za dvorište, odnosno, ja govorim, dobit ćemo u stvari mnogo toga od te opreme već stiglo u vrtić. Dakle, stigli su peščanici, stigle su klupe sa stolovima, različite penjalice, tako da praktično sve što smo mi negdje izdvojili kao ono što nam je potrebno od ponude koja je bila usklađena sa zahtevima nove programske koncepcije, od toga smo već dobili nameštaj, IKT opremu, a očekujemo da stigne didaktika. Inače, što se tiče vrednosti, stigao je nameštaj u vrednosti od 1.614.520 dinara. A što se tiče IKT opreme, vrednost IKT opreme iznosi 1.847.000 dinara. Negde znači zajedno oko 3,5 miliona dinara i očekujemo da stigne didaktika u vrednosti negde od oko 18.000 evra, dakle u dinarskoj protivvrednosti.